A još jedno, pipni loptu, razvalit ćemo ti glavu. I ti ustaješ, ja tebi zavodim, padneš dole. I onda Boris ustane, udari mene, ja udari njega i on dole i ja nakon. Još jedno, Boris. A ti ne slušam. Šta si ti? Ajde, ajde, prši. Čekaj, nisam slušao ja. Mrš! Udari malicu, palic odmah padne. I drži se. Ti ustaneš i udariš mene. I ja tebi vratim i dok si tu se sakriš iza i ja te udaram. Ajde, ne gubi se više. Mrš, pičku, materin. Alo, majmo. Ne gubi se, hoćeš ti šuta sad loptu. Ne diraj, ne diraj loptu, jeboću ti mater. Hoćeš ti, hoćeš. Ne diraj loptu. Hoćeš lopta ti ode preko. Pipni još jedan loptu, odvalit ću. Pipni još jedan loptu i odvalit ću. Ajde, kući se više, šta bi je bilo, majmune, jelno? Šta ja te ubijem da patim? Ajde, dođi. Šta je bilo, pičku iz defa? I tada se Stefan prosuo kopačka. Šta si dirao loptu? Alo, šta mi diraš, brate, ti? Srajde me! Pa sam ne diraj. U pomoć! Reci ti te mami! U pomoć! Još ja vidim Boris i ovaj, pa rekao nemoguće da si njih dvoje bili. Ok, ljudi, nastavili smo drugi dan bez Alekse, samo ja i Boris zato što je pao mrak, a i bilo je puno komaraca, a i malo ljudi je bilo. Šta je bilo? Ne kući se! Šta je bilo? Šta je bilo, bre? Ne kući se, ajde beži, oči batim! Šta je bilo, bre? To oči ti. Prestani da me gađaš, bre. Ne kući se iš, ajde. Aj, nemoj me neriraš, bre, ti, bre. Vi bijete? Jel' jeste vi stvarno bili, kukli? Briga me kad me bije. Ako brigate, ali zašto se bijete uopšte? Šta je bilo? Kada je bilo? Šta me gađaš, bre? Ajde, kurc, pobezi, ajde. Majmune, ja. Gađaš. Nemoj ti mene da gađaš, bre. Majmo me gupi, retardio. Crko da Bog da tu. Što je? Pa pite tvoju mamu, majmo. Šta me gađaš, bre, retardio? Pite, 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 pite. Gađaš, retardio, policiju. Retardio. Ustani, jete, premi, ajde. Samo je gledaj. Oh, no, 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 no. Jebote, bukvalno mi se dobe noge. Bukvalno. Češ ti uradim ovo? Ne boli.
ili da se okrem samo da... Ajde me gađaš, ne. Ajde, gubi se. Ajde me gađaš. Gubi se više, braj! Ne gubi se. Da se sabaljuješ, bre. E, ovi se sabaljuju dole, vidi. Ja rekao, beri kukuruz, ovi se sabaljuju ovde. Da se sabaljuješ, bre.